Rekao sam već sve, dakle treba ubrzati izgradnju zamjenskih kuća i konstrukcijsku obnovu. Pa je li ono istina da rekao da će otići u Boga raja svečna, da ste vodili taj razgovor? Ne znam, ja imam dojem da ste vi dobili zadaću da preko Badnjaka lovite ministre na špici i da ih malo lovite u ofsajdu. Mene love u ofsajdu već 6 godina pa ništa neće ni sad. Jeste vas dvojica pričali da bi ono...